A šta čuvate još od stoke? Imam 5 svinja, 5 kokoške, jednu kravu i 2 ovce. I to sve vi i deka radite? Da. A gde je deka? Otišao da gore da kosi. Stari, mladi nema i tako. Mi u Svrljigu imamo kuću, muž u penziju, vratili smo se od deka i mladi ostali tamo i tako. A koliko stanovnika, koliko kuće ima sada? Pa ima oko 60, ali neke ostale prazne, neki po jedan, po dva i tako. Sve a mladi? Mladi nema, dolaze, mislim, ku svoji, kad nedelja, tako li. To baš ovdje da žive nema? Nema, nema. Uopšte nema? Nema, škola nema, deca nema, idući tamo i tako. Jel hoće mladi da dođe ovdje da pomognu? Pa, kako da ti kažem, pile, dođu, naši dolaze, a ima koji ne dolaze. I tako, mi... Znači, bit će rakija? Pa, bit će, mi sadimo i po stan, po... 50 ara, po 40, muštera svako jutro, oni tam prodaju svrljini, tako. I tako. Koliko autobusa imate dnevno ovdje? Pa, ujutru u pola 9, pa u pola 5, pa u 7. 3. A Svrliški, on treba da dolazi u pola 5, ali oni dole se za mene kod raskrsnicu, pošto nema koga da voze. Pa on ode ovaj Svrliški u Labukovo, a ovaj poveze do Popšicu ako ima neki za Svrljig da ide. I tako. A koliko prodavnici ima na gore jedna? Samo Vadlato. Samo ovde. Radi? Ne radi. Pa, nema. Znači nema? Nema, sve se snabdevamo, doterujemo se iz Svrljiga da idemo. A hleb mesite? Na mirnice, hleba mesite. Znači uvijek mora da idete do grada da. Pa dobro, mi imamo kuću tam pa si idemo ili dolaze i tako. Sve stari ljudi, ono ovo je malo selo, ljudi stari sve od 70 pa na gore. A mladi? Mladi sve u gradu. Svi otišli? Svi otišli. Pa kako živite, čime se bavite? Pa svašta u selo se bavi. Poljoprivreda? Poljoprivredu radimo, stoku čuvamo, krave malo, svinje malo, kokoške. Je li ima mehanizacije? Pa ima nešto, ima. Da. Ima. A prodavnicu u selu ima? Nema, sine. Prodavnica nema. Pa gdje vam je najbliža prodavnica? Uopšte. Uopšte. Jel imate penziju neku ili? Pa ja imam poljoprivrednu, sine. A omladinu u selu ima? Nema. Ništa? Nema ništa. Niko? To je što mi kazujem. Sve od 70 pa na gore. A gdje su mlađi? Pa u grad Tinkovo. Sve u grad otišlo. Znate možda otprilike koliko ima stanovnika ovdje? Jao, pa znamo ono, to je na pamet. 22. 22 stanovnika? Samo 22. Samo 22. A nekad koliko je bilo? Pa bilo i stotinu, i 150, ali ono malo selo ovdje kaj 30 domova ima. Namirnice kako nabavljate? Kako nabavljamo? Idemo u grad kad idemo, ili idemo po susedna sela. I onda nabavimo, mora da imaš zaliku uvek, kad ima, ima, kad nema, nema. Eto, došla sam jutro, uzela sam prašak, nemam, ne stavo mi za pranje. Ja sam morala da dođem. Perete na ruki ili u veš mašini? Na ruki, nemam veš mašini. Šta ću sa mesec, šta ću sa 4000 da kupim mašinu kad nemaš struja, jedno, drugo, telefon skup. Sve skupo, slaba primanja. I kad pogledaš sine, nema ništa. Seljak načisto propada. A bolesni smo, kod lekara ideš, lekovi su više skuplji nego... Prevoz. Prevoz skup da odeš da se pregledaš. Lekar ne dolazi. No moraš da ideš jel u Svrljig. U Svrljig ti karton pa mora da ideš tamo. Dok ti odeš imaš ujutro autobus u 5, ima da čekaš. Kad dođu ni daj na pauzu, daj jedno, daj drugo, da treba se vraćaš, ostaviš sve i ideš. Da kažeš u pa nema, kuka sirotinja.
Beda velika, velika beda. Ovde je naš kraj. Teško se živi, pretegnuto. Samo što se mora. Sreća što se farbala sam. Pa da, a mora da se farbam. Šta ću, idem kod lekara, idem ovde, idem onde. Tako je, trebate da vodite. Imate li neke prodavnice u selu? Nemamo ništa. Nemate? Pa kako onda nabavljate namirnice? Pa smuke. Smuke, te deca kad dojdu, oni donesu. Ako ti zatreba nešto, nemaš gdje da ga kupiš. Pije ti se sok, pije ti se, ti nemaš gdje da kupiš. Koliko je udaljena najbliža prodavnica odavde? A udaljena? Pa ja ne znam koliko ima kilometra za Košicu. Tri mora, četiri su. Hleb, da li kupujete možda? Ne, nisam. Svaki dan ide? Pa ne svaki dan, za jednu babu ko će kupuje, da mesim leba kad on traje po celu metelju. Koliko godina imate? 88. 88. Pa dobro, ću ti kažemo tako, ja sam 23. možda ima nešto više, ali tako čujem biku. A što živiš ga toliko? Pa gde ću bre, valjda kad dosta vrdo gorbi za kuku.